Dobro. Boga mi, dobro, pa meni se čini da se već bolja situacija. Sad ono brada dole i saviješ, svipneš prste. Dobro, i dalje ima tu krivinica. Odlično, podigni se sad slobodno. Super. Sad možeš da sedneš tu na... Koliko ti to dugo imaš već skoliozu? Od 6. godine. I gde si sve išla? Na razna mesta, a? Da, prvo u početku kad su mi otkrili na banjici išla sam tu na vežbe. Pa sam onda posle išla privatno i sad u skorije vrijeme zadnje što je bilo, jeste išla sam, ne znam kako se tačno zvalo. Nešto isto za skoliozu. Privatna klinika. Da, tu su isto bile neke sprave koje su nekako... Te razvlačilo. Da, to. I kako ti to bilo? Pa bilo je dobro, samo što kad smo to rekli doktoru, nakon što smo imali kontrolu posle toga, rekao je da misli da je to malo previše nasilno. A tebi je privalo, vjerojatno? Da. Da, kakav doktor. Da ga sad ne ređam. Ali dobro. I šta ste onda? Onda posle toga sam prekinula posle nekog vremena i posle toga nismo sve do sad, kad smo došli od tebe, nisam išla posle te privatne klinike kod nikoga. I da, kod mene si došla pre nedelju dana, prvi put. I kako ti je bilo posle terapije i to? Osjećam se nekako baš prijatno. Možda slobodnije, Da. pokreti možda bolji. Da, ovo ti je druga terapijica i vidjet ćemo sad. Kažeš, baka i mama su vidjele i vidljivu promjenu, ali tako? Da. U tom delu, što se i meni čini iskreno. Ali eto, sad ćemo da vidimo kako će tek sad da odreaguje. Ja mislim iskreno će još bolje. Još slobodnije sve da bude. I da sve lakše ide. Ne boli to ništa? Ne. Izvini ako te zaboli nekad. Pa ne. Ali nije strašno, a? Ne. Kakav imaš osjećaj kad ti ovo radim? Pa samo me malo boli. Sad malo, a? Da. Ali je izdržljivo, a? Da. Moram da ti ovo razbijem malo, to ne sme bude tu.
Ovdje ti čak više ova leva malo gore od desne, da. Da te ne boli previše i drži Ne, ovako. izdrži. I ti možeš, ako ti slučajno bude bolno, možeš led da staviš. Ovako. To ne boli? Ne. To? Ne. Si ostila kao da je skliznulo ovo dobro. Da. Evo, sad nema, a? Te boli to? Ne. Ćemo ovako. Lezi na stomak. Ti zgodno tu za glavu, tako? Da. Jesi se opustila skroz? Da. Te ovo ne boli? Ne. Tu nezgodno ili zaboli? Ne, samo malo golica. Evo pa za to se izvinjavam. Morat ćeš da izdržiš. Nije nezgodno, nelagodno? Ne. Ja se izvinjavam. Na golice. Ne boli? Ne. Samo golica. Da. Mislim da si ti prva koja je u ovo golica. Izvinjavam se. Dobro, dobro. Ako ne možeš izdržiš, probaj. Izvini. Ništa. Latissimus. Dobro. Te ne boli, znači, ne? Ne. Drži se malo.
Ne boli? Ne. Ali se sve pomera, a? Da. Ti prija to? Da. Kako je trcalo, a? Da. A ni malo sile. Te bolelo? Ne. Nije prejako? Ne. Ovo nećemo više, samo još malkice. Kad se meni stresno ovoliko ruka, mogu misliti tebi kako je. Pusti se, diši sad duboko. Sad je povezana, a? Da. Si povezala? Da. Super. Ovo je dobro. Odlično. Ne vučem jako ruku. Ne. Udah, izdah. Dublji vdahni, udah. Izdah. Još jednom. To. To mi kaži. Da ćemo tako. Samo sekund, da vidimo kako ćemo. Nije prejako. Ne. Te ne boli negde jače? Ne. Tu me malo zabavno. Udah, izdah. To je prijelo, a? Da.
Sad? Gde te bolilo? To. Tom delu? Dobro. Mislim, nije super, ali... Ćemo da sredimo. Ovde, a? Da. Udah, izdah. Još jedan budak izdah. Kakav već osjećaj imaš? Pa nekako mi je lakše. Da. Nisi još skroz prava, ali još makice, batice. Malo ćemo tu. Vidim još jedno. Boli tu sad? Malo. Ćemo da udarimo s druge strane. Ćemo još samo makice. Ovako. Ne boli to? Ne. Udah izdah. Još jednom. Jel kliknula malo? Da. Sad je lakše, a? Da. Super. Aj, sad ćemo malo ovako. Povuci se nazad da ti brada bude na stolu. Baš na stolu da ti brada bude. Tako i pogled na dole. Tako, i probaj tako se opustiš, ovo ćemo kratko. Slobodno se opusti. Vrati ovako. I na dole. To je to. Opusti se. Dobro. Sad se okreni na leđa. Tu odlično. Ajde prvo noge. Super. Probaj da opustiš. To. Opusti se malo, eto. Opusti kuk. Kuk na mestu. Koljence. Koljence. Ako možeš. To. Ne boli? Opusti kuk.
Ne boli ništa, a? Ne. Pusti. Probaj ti da ne pomeraš, ja pomeram. Uopšte da ništa ne radiš glavom. Puci malo ka tamo. To je to. To boli nešto? Ne. Slobodno pusti glavu. Ne može da pustiš baš. Nekako. Udah izdah. Še jednom udah izdah. Oh. Pomeri mali prst na levoj nosi. Te nije bolno ništa? Ne. Ništa ne boli? Ne. Puci malo nazad, regulaš tu ruke. Ovako, ovako vidiš skroz na kuk ka meni. Malo se približi da ti noga pada dole. Još nakice, nakice. Eto, ovaj dio nazad. To, sad udah, izdah. Još jedan. To boli? Ne. Aj sad, udah, izdah. Izdahni. Neće padeš, misliš da padneš? Ne. E sad, slobodno. Malo se još približiš ovdje. Eto, ovaj dio nazad. Odlično. Tako, pusti se. Udah, izdah. To, super. Ustani polako. Dobro. Sad ćemo ovako prvo lezi na leđa. Ne boli to? Ne. To. Pusti se, pusti samo. Ovako. Što? Ovako, samo nakice. Ne boli to? Ne. Ko? Možda malo ovo boli, a? Da. Da, to mora, ja se izvinjam. Kako znam? A niste lakaš. Ne se, ništa ne možeš sakriti. Jel popustilo malo, a? Da. Super, prvo opusti to na ti ruku. Eto.
sad ustani. Sedi tu. Ruke tu. I upleti ih samo prstić. Točno. Ovako. Ovako. To, pusti se. I glavu, ramena, leđa. Bukvalno te ja držim tu. Udah, izdah. Drži tako. Aha, kako je dobro, a? Drži slobodno tako. Sad malo da ispravimo. Sve. Ne boli? Ne. Odlično. Hoće još jednom na levu, koliko mi se čini. Hoće, pusti se slobodno. Vrati to. Još jednom desno, pa ćemo još jednom levu. Malo ćemo prvo ovdje. To, ne boli? Ne. Super. Sad opusti se. Sad da vidimo tvoje novo telo, a? Da vidimo šta se tu izdešavalo. Vidimo. Aha, aj sad ustani. To. Kako se osjećaš? Odlično. Jel da? Da. Super. Aj sad brada dole. Saviješ se. Super. Pa, pazi, vidno je manje. Znači, i dalje je tu, ali je vidno manje. Odlično. Ispravi se. Super. Pesmica. Generalno, si zadovoljna? Da. Super.